Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, idemo preko 1000 lajkova. Zapratite mene na Instagramu, imate dole linkove, tako je. Uglavnom, šta danas igramo? Ne igramo. Mislim, evo, krećemo odmah. Evo. Ajde, deka, evo. Krećemo, znači, jel na našem ili na stranom jeziku? Na naš. O, hljebe, deda, vidim šta je, mogu misliti. Kako zove ono, znam šta, da nije ovu. Nije. Nije Picado. Nema šanse da pogodiš. Čekaj. A? Nema šanse da pogodiš. Pa šta je jebote sus? Kako se zove ono, gdje mi pomoz malo? Gdje mi pomoz malo? Prvo je Z, a zadnje je Nj. Prvo, koji je prvo slovo Z, zadnje je Nj? Jel lje il nj, ne ču ja tebe. Nj. Nemoj se smije, nj. O šta je evo te sunce? Šta je za... Ajde, hoće li više reći, gdje reći šta je? Nemoj se smija, druže, šta je? Neću reći. Bo što ne ješ da reći, ja vem ti su. Ljudi, znači, ako vi unaprijed znate, pišite dolu komentarno, ja sam odmazao evo, sad će kraj, još 10 sekundi. Vrtilo. U, blizu si. U, blizu si, da. U, hljebe, zavrta. Eto ga. Da. Jebute hljeb, i nje, pijel čovjek rekao da je nje zadnje slovo, ne vezi ljudi, zavrtanj, o hljeb, ja ovo još čuo nisam, nisam 100%, znači moram ovo očar napraviti, ali... Ti sad crtaš, majmo ne da. Pa ajde, pođu crta, ajde. Ja, šta je aura, ajde ponu, aha, ajde vidimo šta, o hljebe. Pa nije to teško, nije ovo teško. Gledaj sad ovo. Vidi, nije! Ja mislim ovo je. Šta si misli? O man, ja ti jebem, znači sad. Znači, ako sam ja gej, ti si, o impe. Šta je ovo? Impe. Ne znam ti ovo nazvat. Ljudi, inače, ovaj, ja crtam, ne daj ti Bože nikom. Impe, znam si kao da je ovo, znaš, kao pernica. Sve ti reče, jesam glup u pičku maternu. I šta bude u pernici, jebem ti stolj, evo, ajde, rekao sam te, znači, uspio sam. Ja se puno napatio, pičku materu, nije sviše pomaga. Ajmo sad ja, sad ja. Joj, pobjedio sam, ajde. Idem ajde, sad. Ajde, vidim šta stiga. Ovo moraš pogoditi. Ajde, da vidim. Ovo je lagano. Nije. Šta to crtaš? A rijeka. Stani. Rijeka. Pa nije rijeka. Riba, šta je impe, šta... Ja mi ti pogodim. Pa ja sam pro, čovjek nije ni nacito, pišite svi hashtag Sone Pro, ide srce na komentar. Znači srce na komentar. Pa druže, šta reći, saš vidi mene kako ja crtao. Vesel. Pa jebem ti igricu. Pa je ovo normalno? Pa što mi govoriš, konj jeda? Pa izletlo mi jebem ti, su gnilo ljudima reći, reče i te. Ajmo dalje. E, ajde sad ovo, nemaš nikad tam se štati. Evo. Šta nije nikad? Šta je to? Pa šta, zarez, šta je jebote? Tačka, zarez, šta moglo biti? Evo, kad ja, ovo je moj thumbnail, znaš. Dobro. Mislim, ovo za thumbnail. Dobro, ajde, sad ja napravim nešto, evo ovdje mi je kao moje lice, i tako. Ovdje je, na primjer, nešto vezano za igricu. Strelca da nije. Stani, nije. Ovdje je naslov, na primjer, igrice. I sad šta ja radim, na primjer, da potamnim, da izgleda ljepše. Stavljam ovdje ovako neki shadow i tako. Šta je tu? Sjep, nije. Ono... Šta je? Ono, bez... Čekaj, niko ni primijeti, a to je. Jebem ti hljebe. Ne mogu sjeti, izvinite na psovanje, ali komu jebe mater. Kako ne znaš? Bude neka glupost, dođi u to zaklačiti. Nije glupost, nego ono, bukvalno na što obraćam pažnju, a eto, niko neće obratiti, a ja to radim. Pa tačka je,
Gdje je ta? Ja pogodio sam, tu se važi. Znači, i podobar sam ja. Podobar sam ja, dobro sam objasnio. Čuti, pa kako sam ti ja sve rekao, druže, šta da nastaš? E, ovo ja ne znam kako. Aj, ovakujući sam. E, ovakujući sam, znači, znači. Ma nije majmun glupane. Stani, paži ovu. Naprimjer, gledaj sad ovu. Ma ne da. Znam ti ovu nastu. Ne znam nastu. Kako čuj. Ne znaš? Pa evo nastu znam. Šta je ovu? Pa linija. A nije glupa, pa ima još jedna linija. Čekaj. Pa cesta. Mogu po... Jebote, cesta. Jesi ti normalna. Čekaj. Aj vakućemo. Op. Op. Koje je prvo op. Slovo? Op, znači i, paz, znači šta je sad ovo dvoje? Šta je, pa nemoj ti mi storma da je ovo kurac druž, daleko je ovo od kurca. Pa šta je? Ali uglavnom, znam da su ovo... Koje je prvo slovo, prvo slovo? Ne ima ovo veze s vezom što sam ja... Koje je prvo slovo? I. I. Ja. Ma druže, evo nastup, evo opet crtam. Šta je ovo, jevem ti sto ljebova. Pa šta uradiš, pa šta je ovo druž? Kako? Iz je d, ja trećem opet, jebem ti lijepo, on mene nervira namjerno da ja njem kažem. Nisi mi rekao, iz je sam ti mi rekao. Iz je, pa ono bilo već pisalo, da ne bome sred. Ljudi, idemo dalje, znači, na kraju Čimpe pobijed, baš zato što mu ja govorim, meni izlati, ne mogu ja trpiti, znači meni. Ajde, de. Evo sad ću ti ja reći. Šta ću ti ja reći? Šta ti je ovo? Šta je drugo suma? Dobro, dobro. I sad, u Robloxu si ti ovo. Imaš svoju sekiru. Trvosjača? Nije. Valjda se ovako, ajde, pa šta sam onda ovo? I radiš, i šta je to tebi? Eto ga. Druže, koji sam ja pro, koji sam ja pro? Ja lijepo objašnjam. Dobro, ali pazi, drvo, suma, trvosjača, posao, no ma to je to, ajmo dalje, idemo dalje, ajmo, da vidimo šta ćemo sad zadest. Ajmo, crtica nekih govnastih. Impe. Molim. Znači, sam što nasta, znači kamar nekih zgrada, zgradica, pičak. Ajde. Mater. Znači, znam da su ovo zgradice neki. Ja. Ne znam ti ovo objasniti, mislim znam ti objasniti, ali ako ti kažem, sve sam te rekao. Ako ti šta kažem, sve sam te rekao. Pa pazi ovo, znači, tu se razumiješ nešto, ma ne mogu mu reći, ako ti kažem, sve sam treku. Ma šta sa tu? Ako ti kažem, sve, znači, ovo su zgradice, znam da su ovo zgradice, znači, u njima se nešto radi, pravi ovo, ono, eto. I, ne, d, et, sve te reče. Impe, brate. Eto ga. Eto ga, vidiš, vidi, moram mu pomoći. Znaš šta znači, trebao? Trebao samo nacrtat nešto i reći nije kompanija, nego... Ali ne, ne, dobro sam ti objasnio, razumiješ? Nisi baš. Mislim, ba do... Šta evo, nisam? Evo, ovako, evo, vidi sad ovo, vidi sad ovo. Ajde, de. Ajde, da vidimo kako tu Impe objasnja. Ovo je lagano skroz. Šta je tu? Čovjek, šta? Skontečeš. To je ovo, cipela. Pož ga nacrtat do zori, i dobro ti crtaš jebujce. Ma kažem ti o. Impe konj, da nije tu. Nije u pičku, a bliz sam bio ljudi, bliz sam bio. Kengura. Ma kakav kengura? Podruže ko kengura da crtaš. Daj pomoć koje je slovo i ja tebi pomognim, ajmo. Šta je sisek, šta je u pičku svoje materni? Žensko, stan. A? Šta si ti nastavio, gdje reći prvo slovo? T. T-R. T-R. Jebote, mi smo glupi. Impe, ja ne znam šta si ti ovo nacrtao, životan ti kažem, bez emanci. T, T, R. Kako je? Aje. Čanj, jaaaaj,
ali drči u pičku, mate, ja mislio nekakav kengur, znaš, ono, reko, bože, ne, ne da skrstim u klipu, znači, ovo nije normalno, ovo definitivno nije normalno, ovaj šim je lacka, ovaj šim je lacka, ljudi, ništa, to je bilo tu i veliki, veliki pozdrav. Deba, Impe, dobro, vidiš, šta je to? Poklopac. Poklopac.